tebe rodio, jeli? Ko te rodio? Kaži, donela roda. Ili, donela ili u kupusu ga zec zaboravio? Pa da. Ovo je za dobro decu, jesi dobar? Jesi ti kazao nešto? Šta si kaže, mu? Ili be? Kako kaže koza? A, ma da je mali, bre, ako je na dedu, morao bi već da peva. Da. Šta ti voliš da pevaš? Kosa. Ima tu još dobre dece, jel da? Ima tu i bata i seka. I bata i seka. Smeš ti to da jedeš? Ne. Hm? Neću ti. Sigurno? Sto. Pa znaš, šta smo onda dao? Ali ga smešljiv, pa ti si razmažen, jeli? Gdje da čujemo? Ko je? Ko je maza? Ko je dedina maza? Vidi ovde. Ko je lepši, ti ili deda? Ko će biti? Hajde da čujemo nešto. Hajde dogodne kad se sretnemo, naleto kad se sretnemo, ti će meni već pevat, jel da? Pa onda će da peva. Ono, otkud ideš, Nikola? Da. Idem iz... Krušegova. Hajde. Zati, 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 kaka. Kaka so, kaka so, kaka so. Kaka so, kaka so, kaka so. Kaka so, kaka so, kaka so. Kaka so, kaka so. Pa ko je tebe naučio da pevaš? Ko je naučio? Jeli. Ko je tebe rodio? Deda? Nije. Kaže, mamica. Nikolu je rodio deda Rade. Može li tako da se kaže? Oho, da vidim jezik. Da vidim. Pokaži mi nos. A nema nose on, jel? Nije. Nije. Hoćemo pevati opet, ali glasno. Ajde, pevaj. Kaži, seci. Hoćemo ovo da objavimo, jel, deda? Da objavimo? Pa da. Gde da objavimo? Pa na internetu. Na internetu? Pa da. Pa ne znam, imao taj internet. Pa našćemo ga negde. Ha? Negde ćemo naš. U selu. Nikola zna da peva, ali ne zna da priča. Da, zdrav, zdrav. Ko je prošao?